Veliki pozdrav svima, moje ime je Danica. U ovom video zapisu, na samom početku, htjela bih da vam se zahvalim što ćete odvojiti nekoliko minuta svog vremena i saslušati ono što imam da vam kažem. Ja sam jednostavno morala sa vama da podelim svoje oduševljenje jednom pričom o jednoj novoj poslovnoj prilici koja se pojavila u mom online životu posle nekoliko meseci, slučajno, ponovo, i zahvala sam zaista na tome što je ona na jedan drugi način ponovo ušla u moj život. Zašto? Zato što sam konačno u toj priči jednostavno pronašla nešto što je kao skrojeno za mene. A šta je to? Pod 1. Poslovna prilika izuzetno primamljiva. Pod 2. Radeći ovo, radim ono što volim i u meri i načinom na koji meni prija. Pod 3. Nikoga ne jurim, ne vučem za rukav, ne prodajem ništa. Pod 4. samo delim, širim informaciju. Pod 5. Nagrađivanje prema rezultatima rada. Pod 6. U posao ulazim kao free član, a mogu i zarađivati kao free član. Naravno, zarada je barem trostruko veća ako sam nadograđeni član, a primer za to imate na slici. Pod 7. Što je meni barem jako važno, u okruženju imam tim ljudi koji mi svojim feelingom prijaju i daju podršku 24 sata. Pod 8. Ono što mene barem lično oduševljava u celoj ovoj priči je da sam bez nekog posebnog truda u ovom momentu počela posle nekoliko direktnih razgovora da dobijem članove. Pa oni svoje i šta da vam kažem, širi se mreža. Ljudi prepoznaju vrednost. To bi bilo to za ovaj snimak. Ja se nadam da ću zainteresovati i za vas, da će vam trebati dodatne informacije, a ako ih želite, u opisu ovog videa imate naravno način i put kako da dođete do mene. Moje misli ostaju sa vama, a do naredne prilike svako dobro.